Ćao. Ne moram posebno da se predstavim. Posle dobrog treninga ide dobar ručak. Videli ste šta ide pre treninga, šta ide posle treninga. Kada su u pitanju preparati, a sada ćemo da spremimo ručak da vidite kako to sve izgleda. Naravno, uz dobar ručak mora ići opuštanje, a iz tog razloga postoje i opuštajuće papuče. Jedno radimo. Dakle, ja ću da pričam, moja supruga će da sprema, odnosno da radi ono što svaki dan radi. Naime, ovdje vidimo namirnice koje će biti danas na jelovniku. Znači imamo svežu salatu, krompir, brokoli, šargarepu, pileće belo meso, podzačina maslinovo ulje, sor, siće i tako dalje, što u principu ćete vidjeti prilikom obrade. Pa da krenemo lagano. Inače, brokoli kao brokoli, naravno, jedna od najkvalitetnijih vlaknastih materija, odnosno vlakana koje su nam potrebne za funkcionisanje probavnog sistema. Tako da definitivno od svih salata ono što je potrebno i što bi bilo najbolje su definitivno brokoli. Mada naravno s vremenom i to pređe u dosadu, pa onda nije loše da se ubaci bilo koji oblik salate, bilo da je zelena salata, bilo da je kupus, šargarepa. U svakom slučaju, bilo kakva promjena je dobro došla, ali u svakom slučaju, brokoli su definitivno najbolja stvar koja postoji. Izgleda sjajno, ha? Ovo stvari radim sve ja, samo danas nemam vremena. E sad, znači meso. Da vidimo kolika količina posle dobro odrađenog treninga ide. E sad. Jedan. Dva. Tri. Nećemo sitničariti. 394. Lepo. Pileće belo meso. Standardno. O ovome nema mnogo što da se priča, jel? To je već prilično poznata stvar. Naime, u kilogramu mesa ima 220 grama belančevina, znači ovdje ima oko 400 grama mesa, trudim se svaki put da unesem nekih 70 do 85 grama belančevina po obroku, manje više u principu sve to planski unapred već izračunato pre samih priprema, jel? Tako da u principu samo se mere grami količine hrane, a sve je već unapred znano. 10, 15, 20 grama gore ili dole niti će me ubiti, niti će mi mnogo pomoći. Tako da, ali od neke određene dnevne količine, ne od neke, nego tačno određene dnevne količine, ne bi trebalo mnogo da se odstupa.
Tako da stvar je više nego jasna. Možda se pitate iz kog razloga se već maltene šnicle na ovaj način obrađuju, odnosno tanko seku. To je jednostavno iz razloga lakše termičke obrade, a i jednostavnije da se jede nego kada su u komandu, pošto je sama priprema. Evo ga, idemo sa začinima. Vjerovatno ste vidjeli kada kačem slike što na forumu, što na Facebooku, što na mom blogu, da su mi izvor ugljenih hidrata uglavnom pirinač i krompir. Ne uglavnom, nego u 99% slučajeva. Razlog tome je naravno što su to kompleksni ugljeni hidrati koji zadovoljavaju sve moje potrebe kada su u pitanju glikogenski depovi. S tim da krompir je malo jednostavniji, ajde kažem, ugljeni hidrat, odnosno sa nižim glikemijskim indeksom nego pirinač. Tako da neki možda kažu da to u nekim slučajevima valja jesti pre trening i tako dalje, mada o tome apsolutno ne treba da se vodi računa. Bitan je izbor, znači ugljena hidrata, a u našem slučaju to je poželjno da bude pirinač ili krompir. O načinu termičke obrade i toga, pa ne bih baš mnogo da se ulazim oko toga i u to. Naravno, postoji određena odstupanja prilikom termičke obrade hrane i tako dalje i tako dalje. Međutim, kao što su mi mnogi zamerali, ne zamerali, jednostavno kažu, bacio si 400 grama mesa sa ovim načinom obrade i tako dalje. Jednostavno nemojte da obazirite pažnju na takve stvari, jer ovo je sport u kojem se ne traži ukus i dekoracija, već se traži kvalitet, odnosno traži se određeni broj belančevina. Naravno da je sigurno ukusnije po belo meso po restoranima brze hrane i naravno da je ukusni pomfri od ovakvog načina spremanja krompira, ali mi gledamo nutricionističku vrednost, odnosno zastupljenost ugljenih hidrata, zastupljenost belančevina, zastupljenost masti i tako dalje, a lepotu ćemo ostaviti Saši Mitiću ili kako se već zove, Jamie Oliver i ostala ekipa. Jer ovo nije emisija Večera za pet, već kako se sprema jedan obrok u sportu koji se zove bodybuilding. Naravno, varijacija na zadatu temu ima uvek. To nije sporno, međutim, stvar je navike, praktičnosti i jednostavno kada nešto deluje, kada nešto radi, to ne treba da se menja, jer tim koji pomeđuje nikad se ne menja, tako i u ovom slučaju. Naravno, uvijek su dozvoljena i odstupanja, pa tako krompir je nekad u obliku kupovnog pomfrija, ali je uglavnom priprema, uglavnom mista ili slično, tako da
sve u svemu nema velikih odstupanja od načina pripreme, što je jedino važno i što je jedino bitno. Stvarno sam majstor kuhinje. Naravno, u čemu se sve to sprema? Folije, odnosno kese za pečenje, naravno, svakoj radnji može da se kupi, tako da to nije. Mnogi su me pitali u čemu pečem, tako da to nije neka tajna, niti, u stvari u principu nema tajne. Stvari je vrlo jednostavna i stvari kreativnosti. Naravno, najružniji i najgori oblik je da stavi belo meso, staviš u vodu i ključavu, malo posoliš i jedeš. Ali te trenutke ostavljamo za zadnjih 15 dana priprema, kada je neophodno isprazniti glikogenske lepove i kada se obično jede bareno pileće meso, što je prilično odvratna situacija definitivno. Mislim da će ovaj video snimak biti pandan snimku Bear Gryllsa i njegovom Survivoru. Krompiriki.
stavljamo u pećnicu na 200 stepeni i 40 minuta i moj stomak je spreman također. To bi bilo to u principu, načinu pripreme sveže salate i to zaista. U stvari možemo i to. Doesn't look good, eh? Doći ti čika peki glave. Evo na kraju, ovo je finalni izgled današnjeg ručka. Idemo sad da se pomučimo sa tim.